6. Oh! Megabox. 8. I hello ljudi i dobrodošli u moj novi video. Znam da me nije bilo 100 godina, ali bila sam na moru, tako da onaj ko me prati na Instagramu je mogao da vidi, a vi koji niste obavezno me zapratite na Instagramu jer ću vam kačiti još uvijek neke fotke sa mora, tako da eto da budete prosto upućeni u to kako sam ja provodila svoje letovanje, bla bla bla. Kao što vidite po nazivu klipa, mi danas igramo Brawl Stars, znači jeste da sam bila na moru, ali imala sam Wi-Fi, hvala Bogu, tako da smo igrali ovaj Brawl Stars i skupila sam neke kutije. Sada, pre početka klipa, želim da vam dam još jedan kratak spoil. Ne znam da li je iko primetio ovo iza mene, ali evo vam jedan mali spoilić, mali spoilić. Tako da, mislim da vam je dosta, ali snimat ću vam klip vezan za to. Tako da ne odgovlačemo. Vi obvezno bacite like za 5 sekundi. Ko ne baci like, nikad neće osvojiti ni jednog dobrog brawlera. 5, 4, 3, 2, 1... 0. Thank you very much, subscribe-ujte se ako niste. Znači, nama fali 2 ova, ali svakako nije ni bitno. Dakle, kao što vidite, imamo dosta kutija, po 37 komada, tako da iskreno, Trophy Road, je mega box Trophy Road, čovo nisam ne vidjela. Ajde ovako, prvo, meni fali 7 brolera, to sam vidjela pre početka klipa. Znači, fali mi sve ovi teški koji ćemo dobiti, doduše, bazu ćemo dobiti danas, pošto imam ga u Brawl Passu. Fali mi ovi 6, tako da nema veze. Idemo da otvorimo, prvo ćemo da otvorimo Trophy Road, mega box, klik. 5, no, no, dajte mi nešto korisno. Ovo ostalo nije toliko bitno, imamo nešto free u shopu, neke poene za beu, što da ne, imamo ovdje neke ofere. No, bila sam na moru, bankrotirala sam, tako da no, no money. Ok, idemo dalje, znači super Karla sam otvorila, idemo ovako. 2, 1, ništa. 10 miniča, thank you very much, baš ste darežljivi. Megabox, 5, no, nothing, this means nothing, I know that. Ok, zatim imamo big box. Nope, ništa, ovo, zatim imamo Brawl Box, u tom neću biti 100% ništa, mada opet vam kažem, to vam uvek govorim, jedno mi se desilo da dobijem u Brawl Boxu brawlera, tako da moguće, sve moguće, 50 goldića, Big Boxera, 2, 1, nothing, idemo dalje, Big Boxera, 3, 2, očekivala sam 3, kad je pisalo ćemo dobiti nešto, dobili smo šipak, tako da let's go. 100, dobro. E, ove pinove volim kad dobijem, iako ih nikad ne koristim, ali nema veze, kao zanimljivi su mi. Pinići, znači dobili smo Shelly, Rosu i Rosu. Ovo poslednje Rosa mi je slatka, ovo ostalo mi kao nije ništa specijalno. Big box, please, to je megabox. 6! Bea. Dobro. Šta je ovo? Get za 100, što nek super, can wash through bray, obstacles, ne znam šta ovo znači, making... Oooo, ne sam školovala, žao mi je, ne razumijem šta znači ovaj get za 100, ali napišite mi u komentarima, jer ja ću zaboraviti da ovo translateujem, tako da neću znati šta je ovaj gadget, jer stvarno ne znam šta znači obstacles, debris, nemam pojma, tako da ne mogu da razumijem šta radi ovaj gadget, ali dobili smo ga, tako da nije loše. Big box, 3, 2, 1, nothing. Ok, imamo 50 ovih. Dobro, to ćemo kasnije, nije ni bitnosti. Vidim što se zbagala igrica, lol. Ok, idemo ovako, 2, 1, 0. Dobro, idemo ovo. Oh my god, nema šanse, yes! Ja ne mogu da verujem. Ovo nisam očekivala. No, dobila sam Squeaka, pogledajte ga, beba debela, oh my god! Ja ne mogu da verujem, bukvalno sam otvarala onako i bila sam u fazonu kao, ma ništa, nema u ovim boksovima, znaš, daj ja da otvaram. Yes, dobila sam Squeaka, vidi ga Squeak, mali! Oh my god, yes! Gde ste Squeak, ti si Mystic, to jeste Mythic, kako god, gde je Squeak, gde je Squeak, gde je Squeak. I ovako cijel život tražim brawlera, okej, yes, dobila sam Squeakića, ne budu verujem, 2 brawlera danas, oh my god, pre dobro, iskreno očekivala sam, kažem vam, ili neki gadget, neki star power, to, još nešto, okej, dobili smo, opet za 100, 100 dropsa booster, a znam šta je ovo, ovo je ono što je onako veliko i gde on može brže da se kreće, mislim mi pročitala, valjda je to to, okej, 100, Big box, ja i dalje ne mogu da verim da sam dobila Squeaka, znači wow, okej. Megabox. 8! Mene neko zeza. Ja nikad u životu nisam dobila 8. Na trojici mi svetli, šta je ovo, ljudi? Dobro.
Dobro, dobro. Karl X attacks makes his pickle full. Ne znam šta znači. Dobro, još jedan gadget. Oh my god, 3 gadgeta u jednom mega boksu. Ljudi, jel mene neko zezla? Iskreno, ovde bih preočekivala brawlera, ali nismo ga dobili. Token doubler. Oh my god, 8 stvari plus ovaj token doubler. Ja ne mogu da verujem. Bukvalno treba završim otvaranje kutije ovde, zato što previše sam stvari dobila, lol. Mega box 5. Ok, ovde nema ništa, to znamo. Zatim idemo stotkica. Brawl box, dobro. Big box, let's go. Big boxara. 3, 2, 1, nothing. Brawl box. Dobro, mislim, klasika, ovde ćemo dobijeti tako neke gluposti. Ok, ide nam je squeak, evo ga, ok. Sačuvat ćemo nešto i za ovog novog brawlera. Baza, zaboravila sam kako se zove u sekundi, ok. Zato što sam pod utiskom sad, nemojte me zameriti. Znači, pod utiskom sam jer sam dobila squeaka, nisam ga očekivala. Ok, ajde daćemo još ovo njemu i to je to. Dobar je squeakić, ne, ja sam izašla, ok. Big box, let's go, ok. Zatim imamo big box, opet. Nothing, of course. Ovo, ništa. Dobro, ne znam da li sam sačuvala sad neke poene. Pa imam nešto malo, nema veze. Malo sam se preračunala. To je previše sam dala spiku, sad neću imati za baza. Ali dobro, na kraju krema nije ni bitno. Idemo bazu. Yeeej! Ok, znači, chromatic brawler, let's go. Idemo, pardon, idemo na big box. 5, 4, 3, 2, na ti. Dobro, token doubler je to uvijek cool. I ovo pin za baza, baš je dobar. Kao tu, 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 tu. Ok, idemo big box. 3, 2, 1, nothing. Ok, 3, 2, 1. Mislim, ništa, kao otvaram ovo čisto da otvorim, razumete? Ovi pinići, kažem, slatki su, to moram da podešavam. Ja zaboravim to, podesim uvijek, ali na veze. Ok, dobili smo za Bell i gde nam je sad on? Ovo sad ja njega dok nađem ovdje dole. To će da bude muka. Kako je ovo nikad ne vidim oko se? Neću orava. A gde mi je heroj? Čekajte, gde mi je brawler? Baz. Ja njega ne vidim, možda se zbagalo nešto. Evo ga, aha, dobila sam, bila neke. Ja sam tražila prazan bar, znači nebitno. 6. Dobro. Dobro. Mrzim je da čitam, nema veze. Zatim idemo big box. Ja i dalje, mislim, meni je dovoljno ovo što sam dobila, kao zato se ni ne hajpujem više. Oh my god, čekajte, every will pierce through the targets. Znači, pierce valjda znači kao prolaženje, to znam iz Minecrafta, piercing. By the way, snimat ću Minecraft i opet, tako da, palite zvonce što da vam kažem. Znači, svake 3,5 sekunde njegov basic attack će da prođe kao kroz video. Dobro, ovo je cool, iskreno, ja nemam gadget za Byron, bar mislim da nemam. Evo ga, ljubuk, baz, da trtu. Zatim imamo 3, 2, 1. Dosta i previše, za ovo otvaranje je iskreno previše. Ok, imamo sada i za baza da rešavamo neke misije, što je baš cool. Neću da igram ovaj novi mod, hoću da igram nešto standardno. Dakle, igrat ćemo Game Grab. Pa ćemo da vidimo, igrat ćemo oba brawlera danas, da vidimo kakvi su. Ja sam iskreno, znači, ja sam pod takvim utiskom. Ja ne mogu da verujem da sam dobila i squeaka, znači, to je takva retko. Sam mi fali samo 5 brawlera, to je super. Oh my god, ok, idemo. A da, on je veše ovakav. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Prostit će, dođi vamo da puni multi, please. Maznam kill, ne veze. Mislim sam mrtvice, ali... Da, bukvalno mi mrvica falila, okej. Nemojte uletiti u tenkove, jeste normalni ljudi. Okej, bazić. Okej, ajmo. Okej, zbagalo se, sorry, malo je se zbagala. Dešava se. Dobro, jedan 5 komada, ovdje ima 2, to je 4, 1, sada nije ni bitno. Ja mislim, dobro, kao samo da je stanujem, to je okej. Kao mi! Okej, moram se nakilovati, polako. Pazite se. Može ovo kroz zidove, ne može. Dobro, stanujem, to je dobro. Gdje je? Nice, imamo sad ovo. Neću se štekam, odima da nema potrebe da im budem u bazi. Šta radi ovaj naš krompir? Oh my god. Ok,
To stani, stani, stani i ubij, ubij, ubij. Let's go, super game, iskreno dobro sam sa vazićem, iako sam tako krenula divan s njim. Da, zadovoljna sam, tako da dobro je. A zatim imamo spika... Vidite ga kako je mali debel. Jo, ja nisam upgradeala bazu, ne gađa, ja sam zaboravila. Nije veze, select, idemo spikara... Kakav je buć, buć. Znači, kakav je presladak, ljudi moji, bukvalno je presladak. Inače, zanimarite moj make-up, žurila sam, tako da ako neko gleda moje oči i ufazonuje, ne, razumem vas. Tako da, nemojte mi zameriti. Mi ga što je jako, rako je. Ono, zakačilo se ovo za njega, nice. Ups. Mislim, ja igram na autocastu, vi ljudi su nubovi danas, tako da, sorry što mi malo baguje. Ali nemojte mi zameriti, što vam kažem. Ok, možda vidite, nisam li trebala da bacim, da, bukvalno igram protiv nekih nubova. Dobro, ovo se zakačilo. Bravo, dobro, ja probaš ovdje od tebe. Dobro. Polako, polako, polako. Okej, dok, nismo loše, samo mora da se nahilujem jer se ovaj već nahilovo i razvali će me, tako da... Okej, on je pupsom, tako da to mi se sviđa. On je vrlo. Trole, mislim, trole, baš mi briga. To je nakon meni ide u korist, sad treba da bi dobijem njih. Mi smo se odbacili ulti, ja nemam pojma. Ali na kraju krajeva nije ni bitno, bitno je, oh my god, ja sam dalje ugušila najbolje. Znači, svime što sam dobila, jer je to bukvalno savršeno, a oni su nam uzeli neki gdje mora, oh my god. Smori. Bye bye. Vrti, mislim da neće. Kada imamo countdown sada, nije će znao sada ovdje definitivno. Dobro, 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 polako. Eto ulti moj bez veze, ne znam, ili bar ne znam da koristim. Ali kao njegov ulti se meni uvijek činio kao nešto što je bez veze. Ali što god. Okej, let's go. Ja i dalje ne mogu da verujem da sam dobila dva brawlera danas. Kao, okej, baza smo očekivali realno, zato što kao brawl pesu nam je, naravno ćemo ga dobiti. Ali iskreno Squeaka baš nisam očekivala i baš sam sreća što sam ga dobila na onako presladak brawler u mom je fazonu. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog klipa. Ljudi, hvala vam obavezno što ste gledali, what the hell. Hvala vam puno što ste gledali, lajkujte, subscribeujte se ako ste novi, zapratite me na Instagramu, ne znam, lajkujte mi Facebook stranicu ako imate Facebook, jer i tamo isto objavljujem i izbacim neki novi klip. I to je to. Hvala vam još jednom i vidimo se sutra u klipu. Ćao!